Pošto su Beli u Nišu po mnogim ostali bez dva boda protiv Fenjeraša, Car Konstantina ne može da pokvari kompletan utisak o sjajnim izdanjima Belih u ovoj sezoni. Neki su jedva dočekali ovaj neuspeh da kritikuju, ali u taboru Belih se na to ne obaziru. Mi smo verovatno malo razmazili ovaj javnost sa ovim nekim rezultatima i onda kad dođe do ovoga nerešenog ishoda, onda normalno da će da bude i kritika i mi ne bežimo nikako od kritika, znači kad se odigra lošije ili kad se ne napravi neki rezultat, javni posao i normalno je da je podložan kritici, ali generalno kažem imamo za sad jako dobar neki skor, dobar bilans u celom ovih 11 kola. Normalno da će da dođe do pada nekad i forme i možda čak i rezultatske krize, i to je sve fudbal, to se dešava i najvećim ekipama. Derbi u nedelju protiv Budućnosti iz Popovca bit će za prave fudbalske sladokusce. Rezultatima Budućnosti iz Popovca unazad 3-4 godine, oni su verovatno najstabilniji ligaš ovde u ovoj našoj ligi, jer su unazad te 3-4 možda više godina konstantno u vrhu među tri ekipe. Jedan klub koji je stabilan, koji ima prateću dobro tu infrastrukturu, dobro radi sa mlađim kategorijama. I sigurno nisu ti rezultati slučajni, tako da i ove godine su u vrhu, imaju plejadu onako iskusnih igrača, počeo od kapitena Ranđelovića, pa dalje ovih veznih igrača i Petrovića i Nikolića i Milanovića, da ne nabrajam, znači jedan tim za respekt, ali kažem, mi ćemo da se potrudimo da budemo na našem nivou i da pružimo sve od sebe da zabeležimo još jednu pobedu. Radnički opet neće biti kompletan, u tim se vraća Kamenović. Od sutrašnjeg treninga zavisi da li će u kombinaciji biti i napadač Janković. Meč propuštaju Đurović i Petrović. Filip Stojanov je svestan da ih čeka teška utakmica, ali veruje u pobedu. Pa očekuje nas teška utakmica, još jedan derbi. Nadam se da ćemo mi pravi da budemo kao i do sad, da nastavimo taj neki niz. I nadam se da ćemo da pobedimo, očekujemo navijača u što većem broju, da dođu i oni da nas podrže. Mladi Novak Petrović je povratnik u tabor Radničkog. Igrao je jedno vreme i za Budućnost iz Popovca, dobro poznaje rivala. Najlepše je kod kuće. U nedelju idemo po sva tri boda, daćemo svoj maksimum da se podignemo i to je to. Kakva je atmosfera u ekipi, kako si prihvaćen? Odlično sam prihvaćen, atmosfera je nikad bolja. Dobro poznaješ prilike u niškom futbolu, kako pobediti Budućnost, imaju dobar tim. Pa ništa, idemo po sva tri boda, igraćemo napadački i to je to. Utakmica Radnički Pirot, Budućnost iz Popovca, igra se u nedelju na gradskom stadionu Pirot od 13 sati i 30 minuta uz direktan prenos na televiziji Pirot.